Salé. Idemme näin sopit. Otetaan niitä. Tjena, här är Rojo. Sväljet. Vraćamo se kući. Završeno do danas. I evo nas. Idemo u grad. Topiremo auto. Iće rano da popijemo kafu. Brzinski će biti pranje, neću ga posušivat. Jer nije vrijeme za tog. Samo malo odsoli da ga operim. Pa ćemo poslije toga kod majstora. Javljavam se kad dođem do pravonci. Oprali smo pecu. Sad idem sa dopušte da ostavim, da pošaljem. I onda idemo s jaranom na kafu. Eno mu auto opet. On se snašao. Peca parkirana. Ko budala kakva snima. A voli nas brig. Idemo vlogovic. Darko, nema tebu. A, gledaj, vreći. Gdje ste, brać? Ovo, molim, ti izveš kako ćeš to. Sajma. Pa gdje ću balavu izvezat? Sajma. Uzet ćemo ovalo DMC što ima. Evo, brata, ludo. Šće si luda? Sajma. Riki. Nije mu deli, nije dobar. Sve rupe ću te podaj. Koju uba? Ono, jedan lajna je. Osta milijana. E, lajn, peca sam izgleda. Gdje ima je lajn, peca, Boga? Pa ve, sve roštela jebote, nije lajn jebote. Gdje tu? Ja znam, gdje prozor. Šta kaže, prozor, jel? Raz,
Aj, nađi, bolam da vidim. Nemoj reki youtubere za jebavak. Evo, doktora za šiste. Nekad će biti poznat. Aj, kaza kameru, palo je naroda, puni se baku. K'o da je mrv bis došao. O ne, gle. Evo. Evo, dati. Da, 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 da. Evo, radite, snagi. Česte, štima. Dobro. Ajmo, te sisi, hoćemo je odmah stati. Vidimo, da, lagano, to smije. Vidimo, mili. E, nasi mi, brat. Ne, ja se, da gledam. Vidimo, Ima i vatre. A gladi, ala. Gledaj. Ispada mu telefon, bro. Želi vi. Uj, bolam. Udubi mi haubu. Ja sam te registracijski. Stan da te otičam. Čukaj, ja glučam. Nije mi se ovo prija čulo. Kako će zatvrat vrat? Gore. Gore zatvara. Prstom jedan. Das auto. Tu. Što je? Leti, pa. Guja. Jesi vidio juče kako leti? Guja. Na dizalcu. Moje zadržat pola za to gore. Uj, polak. Kako ne da gas? Ovo je dobro. Ova ga boja izlači. Pa ja, bole. A inače, SDI. Inače, SDI. 50 kW, konofaš. Ono imam cajac. Ne valjaj u gume i jebom, mači još. Ja baš danas ono govorim, ne valjaj u gume. Jebom, on odpad. Tu su još uvijek foka. Znam šta sam pozorio. Lagano bolo. Lagano. One su moje. Moje. Ode plata. Plata Slovenije. Gledaj, imam čubaka, ja. Ja se brinem, Bog te i neko ne pokupi. Gledaj, Bog čubaka. Ne, budem ti ovaj čubu. Biće samo govar. Hoćemo imati svoju čubu. Ma hajde, da ćemo i ostati. Dobri tijegor. Energo Petrol. Ako želite da zamijenite neki dio krema, ne rekao petrolu, bajster. Aj ti kora, busa. Evo, brate, dobaj, pi. Radi, ne radi. Evo, ćeš biti malo gorio. Radi, ne radi. Dobro, nisu žmiga. Nisu žmiga. Treba da nas nadleži organi ganjaju malo. Odmah tu! Pucao se. Sebi ustao.
tu je dobra muzika. Ceca, mora biti dobra. Sviđa mi se u svakom smislu te riječi. Tog imena, misliš? Nevinost, fuj. Koliko mogu preći? 320. Hajmo na more. Dobro, ne kopiraj to ovo, kontaš. On se uživi, obu. On se uživi. Duć, ja mame. Dobre, snimli smo ga. Ujez ga zaletio, brat. Evo nekog, gdje je te ideja? 125 kW, nije za jebanci. Nije, brate, boga. Nije za jebanci. Aj, čekam te, dole. E, vidjela se guza. Samo preko slavim. E, budali. Gospodine, šta to radi? Da vas provozam u vašem autu. Hode, hode Lola. Pa ne, pa ne, slabo, slabo. Hode vas, sve mi je auto. Jo, jo, nije malo zajebancije s guzom. Idemo opet kod majstora, ubi sunca, šta je ovo? Šta se ne vidi? Tu smo. Golf leti. Najvjerojatnije da je ova gumica odšla. Završili smo konačno, peca je valjda popravljena, trebalo da jeste jer je bila gumica lošija, pa smo je zamijenili, sad trebalo da bude kako treba, ako ne bude onda je hladnjak u pitanju i tu je tu. Sad idemo kući lagano. Idemo prvo jesti, šta? Jer sam baš ogladnio. Idemo prvo šta jest. I ovom prilikom bi pozdravio Cybera Fars Alispajića, koji mi je dosta pomogao oko YouTube-a, oko edita. U početku, znači, kad sam tek počinio snimati, malo me obučio oko edita. Pa eto, veliki pozdrav za njega i hvala mu. Hoće ko fileta. I stigli smo kući. To je bilo to za danas. Veliki pozdrav za sve.